sve ovo da radimo. Idemo se zapratimo, ja vas molim, Jasmina top 1, Anko Music top 2, Tinči top 3 i zapratimo sve na listi, ljubimo zbog i srce. Hvala vam, ovaj broj ljudi je zbog vas. Idemo tako, idemo da šerujemo. Hvala vam puno što tako te. Napravi mi jedan screenshot od tvojom iPhone. Kao. Ja? Idemo ljudi. Hvala, obožavam, ali imamo moćne torte, volim. Idemo, tapkamo, održavamo. Hvala svima od srca koji to radite. Idemo ljudi, molim vas. Idemo ljudi da tapkamo, idemo da šerom, idemo se zapraćujemo svi. Hvala svima od srca koji to radite. 2-2, jel ponovo ima 2-2? Ajmo, 2-3, 2-5. Ajmo, čekaj, e, moraš opet. Ajde, sačekaj. Halo, halo. Evo ja sam. Idemo, hvala. Hvala svima, ljudi, hvala svima. Hvala što tapkate, hvala što šerujete, divni ste. Samo da kažem, jedan minut se tapka. Ne ceo live, ljudi, pa ne možemo ceo live. Jedan minut i pravimo pauzu.